Mi smo danas ovde zato što institucije ne rade svoj posao kako treba. Nažalost, pre dva dana se desio skandal. Desilo nam se ono što se uvek dešava kada imate posla sa našim institucijama u našoj zemlji. Ili vam nedostaje jedan papir, ili je neko drugi odgovoran. Sa narodnom inicijativom se nama desilo upravo to. Prvi put smo bili napadnuti, fizički i verbalno, od strane grupacije koja se jasno videla da je bila organizovana. Na tom mestu se nalazila Kristina koja ima 22 godine. Znači, mi smo nju telima ovako branili da ona može da izgovori neke rečenice. Ako se to dešava nama u Beogradu ispred Skupštine, da li, to se dešava Kristini od 22 godine. Kako mi možemo da pustimo te studente koji su po drugim gradovima, te penzionere koji su se javili kao koordinatori, da idu po tim gradovima u manjim mestima gde znamo da je mnogo strašnije nego biti u centru Beograda ispred medija? Tražili smo da putem narodne inicijative sakupimo potpise. Doživeli smo istovremeno napad ispred Skupštine. Ana Brnabić je danas izjavila da je inicijativa koja je predata, da je inicijativa koja je predata nepismena. Ostaje još samo da nas Siniša Mali optuži da smo plagijatori, a Zvonko Veselinović da smo kriminalci. Mi smo spremni ne da sakupimo 30.000 potpisa, sakupit ćemo za 10 dana 50.000 potpisa. Ali tražimo da se Narodna skupština o tome izjasni pre izbora. Druga opcija je da se glasa odmah. Taj predlog Vlada Republike Srbije naredne nedelje može da predloži. U suprotnom, naredne nedelje imamo novi korak i otvaramo nove blokade. Imamo spreman svaki naredni korak. Nama je sve jedno da li ćemo skupljati potpise i pravdu dobiti u institucijama ili ćemo pravdu tražiti na ulicama, ali tamo! Tamo gde pravde ne bude bilo za narod, neće biti mira za vlast! Sutra do 10 ujutru tražimo odgovor, sutra možemo da završimo formalnosti oko inicijative i krećemo u skupljanje ili neka je stave na glasanje. Sada su oni na potezu. Do pobede!